Budi se, Megan, budi se. Još samo 5 minuta. Trebaš ići u školu. Hajde, ustani. Ok, evo me. Kada će više zadnji dan škole? Počela sam je mrziti. Poverena sam njim knjigama. Dobro. Hajde samo ide, spremi se. Imaš još malo vremena. Ok, hajde. Dobro, čak je tu jaja. Da, jedi ako želiš. Ja ću poslije. Zapravo staviti mobitel. Ok, stavit ću ga poslije. U stvari staviti... Zube oprati. Požuri, imaš još samo 20 minuta. Ok, sad ću. Hajde. Jesi gotova? Evo. Gotova sam, evo me. Sad da malo jedem. Šta sam stavila za užinu? Jeli? 2 pizzice. Ako mogneš i drugu. Ne znam, kako god ti hoćeš. Koliko god hoćeš pojedi. Ok. Ja idem gore čitati knjigu. Lijepo čitaj. Ok, ja idem u školu. Ćao! Ušla sam sam u zid. Kako treba teška. Bonnie! Maggie! Došla si! Tako brzo? Mama me je požrivala. Hajde, idemo. Je li danas nalazi novi učenik? Mislim da ne. Ali, vridi se nadati, zar ne? Da, hajde, idemo. Wow, gužva se obraćaj, zar ne? Oparila si znak! Jednako je bio nakrivljen. Ok, ja ću ga popraviti. Eto. Kako si mogla sa torbom? Ne znam što znači uopšte. Ja mislim da znači da je škola na putu. Hajde. Dobar dan. Izvinite ako smo zakasnile. Ne, niste vi zakasnile. Samo mi smo malo ranije došli svi. Sjedite, djevojke. Hajde, Bonnie. Ovako. Sutra idemo na izlet. Samo dobrovoljci mogu ići. Oni koji hoće, znači, ne morate, ako ne želite. Pošto nikada niste bili u stvari kod zida između svjetova, što se kaže, ići ćemo tamo. Rekla sam vam gdje idemo, tako da ako želite, možete ići. Ako ne želite, ne morate, jednostavno. Eto, pitajte svoje roditelje, ali dobrovoljci su, hajde neka dobrovoljci dignu ruku. Ili neka izađu pred tablu, u stvari. Ja... Šta kažeš, Billy? Išle... Ne znam. Meni se ide. Ok, onda idemo. Ja sam dobrovoljac, učiteljice. I ja isto. Onda idem ja. Idem ja. Ok, onda idem ja. Pa vidi, svi želite da idete. Ok, onda idemo svi. To. Au. Izvini. Nema veze, hop. Da čekam, šta ćemo ponijeti? Poneste sandvič ili nešto. Nećemo biti dugo. Ali,
odmah vas upozoravam. Ni slučajno ne prelazite zid između svjetova. Ni slučajno znači. Ako priđete, ja mislim da se nećete ni vratiti. Kogod je prešao, nikada nismo našli ni trag od njega. Wow, kako to zvuči čudno i strašno. Zato sam vas upozorila. Eto, sve je na vama. Hajde sada sjedite da krenemo sa predavanjem. Danas ćemo učiti o... I tako se završila prva epizoda serije L2L.